P92 nezvanično saznaje. U zgradi koja se nalazi iza nas, jutros je uhapšen sin Ananija Pavićevića, bivšeg direktora Metals banke, koji je takođe danas uhapšen u Novom Sadu, ali na drugoj lokaciji. U Razvojnoj banci Vojvodine, nekadašnjoj Metals banci, rekli su nam da su to stari direktori te banke i da iz tog razloga ne žele da komentarišu ovaj slučaj. Pored bivšeg direktora i ostali uhapšeni su u to vreme bili na visokim pozicijama u Metals banci. Oni se terete da su tokom 2007. i 2008. godine, kršeći zakonske i podzakonske akte, odobrili veći broj kredita pod povoljnijim uslovima bez finansijskog obezbeđenja i garancije za otplatu obaveza. Na taj način Metals banka je oštećena za do sada utvrđen iznos od 18 miliona evra. Tako da je to nastavak naše akcije naših akcija generalno koje su usmerene protiv organizovanog kriminala. U ovom slučaju, znači, ova vrsta kriminala je taj takozvani finansijski kriminal i siguran sam da će ovakvih akcija biti još, imajući u vidu da postoje veliki broj zahteva i samih građana i radnika u pojedinim firmama koje od policije traže da ispita poslovanje njihovih firma. Kako saznajemo od direktora policije Milorada Beljovića, najveći deo novca je iskorišćen za kupovinu akcija Metals banke. U oktobru 2008. godine Narodna banka Srbije imenovala je prinudnu upravu i uvela prinudne mere u Metals banku, suspendujući dotadašnje organe uprave. Jedan od tada imenovanih prinudnih upravnika, Srđan Petrović, uhapšen je zajedno sa još dve osobe u novembru prošle godine zbog sumnje da su učestvovali u pranju oko 3,5 miliona evra od prodaje kokaina kriminalne grupe Darka Šarića. Kada je u pitanju ovo najnovije hapšenje, ministar policije Ivica Dačić je izjavio da će dalje istraga pokazati da li postoje neke veze sa pomenutim narkobosom.